Nastavljamo naš jutarnji program, gospodina Igor Jurić, Fondacije Tijana Jurić, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, Igor, dobrodošli. Evo, čitali smo, uhapšen pedofil iz Bačkog Petrovca zbog sumnje da je silovao dve devojčice. U svakom vašem gostovanju vi ste nama govorili da pomno skupljate dokaze, da ste informisani. Najavite će biti, unapred, naravno, shodno mogućnostima kada zaista bude sve crno na belo, da taj neko ne bude samo osumnjiče, nego da zaista može da završi i zareši. Tako to se dogodilo u ovom slučaju. Ovo je slučaj iz Bačkog Petrovca. Ono što je konkretno vezano za našu fondaciju i mene lično je slučaj doktora sudske medicine iz Novog Sada. To je priča gde smo imali onako ozbiljna saznanja i to je trajalo, moram da kažem, dugo vremena. To je nešto što pogotovo u tim manjim sredinama, mada Novi Sad ne možeš da nazoveš manjom sredinom, ali u Novom Sadu veliki broj ljudi nam je ukazivao na ovog čoveka. Tu su postojale ozbiljne indicije. Kasnije smo saznali da je taj čovek i uhapšen bio 2009. godine, da je godinu dana i bio u zatvoru upravo zbog istog krivičnog dela, obljube maloletnog lica. I moram da kažem da smo izuzetno ponosni i zadovoljni što smo uspeli da dođemo do konkretnih dokaza i da ovaj čovek završi tamo i gde mu je mesto. Evo, najavljeno je bilo da će Amber Alert zaživeti u Srbiji. Kakva je trenutna situacija što se tog projekta, ako tako mogu da nazovem, tiče? Da, to je jedan jako važan projekat. Sutra imam vrlo bitan sastanak ujutru u Ministarstvu pravde. Ono što smo zadnji put razgovarali na tu temu u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gde su bili predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva pravde, predstavnik poverenika za zaštitu informacija, razgovarali smo na tu temu. Bio je predlog pre svega Ministarstva unutrašnjih poslova da se napravi jedan memorandum, tačnije sporazum između svih činilaca, ljudi i opšte institucija koji treba da učestvuju u tom problemu. Jer to je zaista skup javnosti u potpunosti. Dakle, to nije samo jedna institucija koja će se baviti time i koja će biti učesnik, nego i krenuš između ostalog od nas i bilo koje televizije, medija, radija, je li tako? To funkcioniše. Da, nadam se da će i kada mi budemo organizovali sastanak, jer u narednih mesec dana ja bih želao zaista da se to desi pre izbora. Kako to treba da funkcioniše? Hajde samo da pojasnimo možda za one gledalce koji nisu baš najsigurniji šta znači Amber Alert i ko bi se u tome trebalo da učestvuje. Čekaj, to uzbuna, šta je to? U tom sistemu bi trebali da učestvujemo svi mi, pre svega mediji. Ono što bi očekivao i od predstavnika vaše televizije kada budemo organizovali veliki sastanak svih činilaca tog sistema je da budete tu prisutni i da date podršku, tačnije da potpišete taj ugovor koji bi vas obavezivao da kada nestane jedno dete da se prekine vaš program bez obzira, gospodine Mariću, kogod da vam bude gost, da vi sada kažete prekinut ćemo program zato što je nestalo jedno dete, da ne gledate ništa i da vas ništa u tome ne sprečava. Utoliko bolje ako je neki važan gost, jer će gledalci, više gledalci će biti kraj malih ekrana i moći da čuje i vidi objavu da je neko, ne daj Bože, dete. Kod vas jesu uvek važni gosti, ali se nadam da ćete tada i prekinuti emisiju i reći nestalo je jedno dete, treba sada svi da obratimo pažnju, tu bi pokazali fotografiju deteta. Dobro, ali mediji su uvek bili na strani istrage, uvek su bili da se otkrije ko je manijak, ko je psihopata. Mediji često i otkrivaju da su to uglavnom povratnici, da oni već imaju takve slučaje. Međutim, oni nekako se izvuku, ne znamo ko ih štiti, da li zakonske zavrzlame ili imaju neke prijatelje. Govori se da i mnoge poznate ličnosti učestvuju u tim igrama. Pa, naravno. Oni se razotkriju ili opet nekako mogu da delaju? Pa znate šta, mislim da se sve spodiglo na jedan viši nivo. Samim tim što vi, evo već nekoliko puta smo razgovarali na ovu temu i spominjali zaista i te neke javne ličnosti, mi smo, kažem, sada kada pogledate... I sve postoji ovo. Sve postoji, ali hajde da vidimo sada da sistemski to uredimo u smislu da zaista suđenja traju kratko, da deca koje su žrtve da ne svedoče po 3-4 puta, nego da jedno svedočenje bude sasvim dovoljno da se uzme u obzir iskaz, da sa druge strane jednostavno i zaštitimo svedoke, što je jako bitno. Meni u stvari
u onome što mi danas radimo najbitnije da ti svedoci budu zaštićeni, da bi kada se desi danas jedan slučaj i ako vidimo da to, da ljudi budu osuđeni, da su svedoci zaštićeni, da ja mogu da kažem i u nekom narednom slučaju, bez obzira ko je nasilnik, ko je otmičar, ko je silovatelj, ko je pedofil, da jednostavno da se zna i da se čuje. A evo, rekli ste da Amber Alert sistem za uzbunu, a ako kada dođe kod nas, da će se eventualno možda drugačije zvati. Jer to je licencirano ili kako to već ide, da je to američki. To je želja pre svega naših institucija. Je to sistem za uzbunu kad dođe do nestanka deteta? Prekida se sve i objavljaju se fotografija. Znači, vi prekinete program, objavljaju se fotografija, eventualno podaci o otmičaru. Ako se nešto zna kao slučaj Malčanskog Berberina, gde su postojali indicije da je on otmičar. Dobijate SMS poruku ili MMS poruku, ukoliko imate taj pametni telefon, sa fotografijom deteta ili nekim drugim podacima. U marketima, u tržnim centrima se pojavljuje... Na bilbordima koji su pokretni ili nešto. Malčanskog Berberina jurila je cela zemlja. Ali kasno, gospodine Marić. Ali onda je ispalo da on tu nije se kretao više od 100 metara od svoje kuće, da one jedinice, termovizijske kamere, sve to nije bilo potrebno, da je on tu bio, od kuće do kuće u komšilu. Ja nemam takvu informaciju, ne mogu da kažem. Ono što je naš... On je uhapšen 100 metara. Jeste uhapšen, ali je ono što smo imali... Da jeste on kružio po tom kraju i da je imao veliki raspon kretanja i da je zbog toga bilo teško. Objavljeno da je pobegao u Bugarsku, da te ga treba staviti na podzemlje. Znate šta, tako je bilo i kada je Tijana nestala. Mi smo dobijali razne dojave da je nam je Tijana i u Alžiru, i u Banja Luci, i u Mađarskoj. I da je prodata. I da je prodata. Znači, bilo je tih mnogo. Nije to čudo. Znači, ljudi često iz dobre, a često iz loše namere daju pogrešne informacije. Znači, to nije nikakvo čudo. I taj čovek, zaista od ljudi iz policije sa kojima ja sarađujem, jeste se on kretao, nije to. Jeste on uhapšen kasnije na lokaciji gde je odakle maltene krenuo iz svog mesta, ali je on imao raspon kretanja veliki i dobro se snalazi u šumi i njega su šuma i u zatvoru. Kada se može očekivati Amber Alert ili kako god bi se on zvao kada dođe kod nas? Pa ako vi budete malo pomogli i vi malo pritisli i možda da vidimo da to bude pre ovih izbora. Mislim da bi to bilo idealno vreme. Evo, nadam se da je ovo način kako mi pomažemo. Ali nekima, ništa nije sveto. Evo, oni su hteli da iskoriste i Malčanskog Berberina i objavili su neke fotomontaže da je on aktivista SNS-a i da držu neke govore. I da to uopšte nije on, između ostalog. I da su oni našli nekoga da objave, a ko zna ko je taj. Mislim, ima, u Srbiji je, ali ja ne znam, čini mi se da vi to najbolje znate, da je Srbija satkano teorije zavera. I da sve što se uradi... Ljudi ne veruju ni u što je realno. Apsolutno, apsolutno. Pa su fotografije upoređivali kao da li je to ovaj ili onaj čovek. Strašno je bilo. To je bilo i u slučaju Malog Petra. Ali bilo razlike nije da nije, tako da to je dovelo do zbunjujućih situacija. Da pre nekoliko godina nije imao kosu, sada ima kosu, da sada nema bore, tada je imao i tako dalje. To mi je slično, ali mi ne možemo sad ulaziti u to. Iskreno se nadamo da nadležne službe znaju šta radi. Ne, apsolutno. I da neki manijak ne šeta ulicom sada potpuno. Nima mnogo manijaka koji šete ulicom, da. I to jeste problem, ali zato jesmo tu da o tome razgovaramo i da se takvi ljudi hapse. Ono što je jako važno, da evo, ja se iskreno nadam da ćemo imati podršku vlasti, da će institucije sada odraditi, da ovaj sistem zaživi. Ovo je jako važan sistem, to se pokazalo u slučajevima nestanka male Monike, nestanka malog Petra, male Maše, nestanka Tijane. Znači, bilo je tu srećno završenih slučajeva, nažalost, i onih tragičnih. Jednostavno moramo da predupredimo. Zato, evo, molim ovog puta da se brzo aktiviramo. Ja ne mogu da čekam, ne ja, deca Srbije nemaju vremena da čekaju, da se završe sada izbori, pa da se saziva neka nova skupština, pa da se organizujemo. Proći će puno vremena, a može nam se desiti još nešto strašno. Hajde, nemojte da se desi. Hajde da to uradimo. Mislim da ovo jeste pravi moment da se možemo... Da je to jedin način za zaštitu. Apsolutno. Znači, ovo jeste, kada su otmice u pitanju, ovo jeste jedan važan sistem koji funkcioniše jako dobro u drugim zemljama, nije skup, ništa nije. Samo treba da se organizuju institucije između sebe. Da se svi umreže i koordinišu. Hvala, Igore, najlepše. Evo, tu smo i nadamo se da će to da se sprovede zapravo. Hvala i vama i drži vam ovako palčeve da budete dobri, zdravi, da izdržite ovu predizbornu kampanju. Evo, trudimo se. O, živ ko mrtav, vidjet ćemo. Neko lomi kičme, ne znam ko, ali dobro. Hvala. Kičme za početak stradaju. Kičme za početak. Hvala, Igore, najlepše također.